Reci mi, da li gledaš Farm ovih dana? Ti si bila učesnik prethodne. Kako ti se to sve čini? I danas se povela dosta polemika da li su trebalo ošto da budu vraćene jedna i druga, bez obzira što se Goca branila, pošto i Zorica Marković nešto komentarisala, da i ona trebala bude vraćena. Čisto me zanima tvoje mišljenje. Pa ja iskreno mislim da su trebali i Zoricu da vrate. Kad su vratili Vesnu i Gocu, mada tu Goca uopšte nije krijeva, možda i Goca trebala bude samo vraćena, a Vesna ne. Ali ako su ih već vratile obe, onda je trebala i Zorica da se vrati. To bi bilo pošteno, ja mislim. Kako komentarišeš te sukobe stalne na Farmi, te svađe? Vi se niste toliko baš. Šta to utiče na njih tako? Utiče zatvoren prostor, nedostatak hrane, nehigijena, neko hoće da radi, neko neće, pa onaj ko radi, on se nervira, pa kaže zašto bih ja radio, oni da ne rade. I onda tako sevaju varnice i nastaje haos. Mada ponekad uđe i tako neki koji bockaju non stop, iritiraju druge ljude namerno sa taktikom, tako da sve to izaziva veliku katastrofu. Imaš li favorita? Imam, Gocu Božinovsku. Ona i sad je izbila na prvo mesto po anketama, vodila je Stanija, a sad je Goca preduhitrila za malo, ali... Ja mogu samo da kažem za Gocu da je Goca na Farmi ono što stvarno jeste i u privatnom životu, tako da nema foliranja. Za kraj da te pitamo što radiš profesionalno, da li se dešava nešto lepo i privatno, da li planiraš odmor? Prvenstveno ovih dana promovišem novu pesmu koja se zove Montenegro Monte Carlo, koja super prolazi kod publike i dobijam dosta pohvala i od kolega. 1. jula idem na jedan kraći odmor u Grčku i onda posle slede nastupi Crna Gora, Hrvatska, Bosna i tako.